Novogodišnjem javnom konkursu Ministarstva kulture za finansiranje ili sufinansiranje projekata u oblasti kulturnog nasljeđa u Republici Srbiji za 2022. godinu, arhivu Veroslava Veljaševića u Smederevskoj Palanci opredeljena su značajna sredstva. O kojim sredstvima se radi, na šta će biti utrošena, ali i drugim aktuelnim temama iz arhiva, ovog jutra razgovaram sa Snežanom Savić, vršiocem dužnosti direktora arhiva. Snežana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, za ovu 2022. godinu ste vi kod Ministarstva kulture i informisanja, ali i kod Ministarstva pravde konkurisali za određena sredstva kroz različite projekte. Jedan projekat je odobren, pa evo da i kažemo i upoznamo naše gledalce. Tako je, mi smo i ove godine, dakle kao i prethodnih godina, radili više projekata, konkurisali na više konkursa. Ovo su prvi rezultati, dakle prvi konkurs kroz koje su nam sredstva odobrena. Kao što ste rekli, reč je o kulturnom nasleđu, tačnije o zaštiti arhivske građe. Dakle, opredeljeno nam je 1.800.000 i sredstva će biti utrošena na nabavku poličnih regala za naš depo. Dakle, to su regali koji se nalaze na šinama i koji su, kako da kažemo, pokretni. Karakteristika njihova je da su oni potpuno spojeni. Otvaraju se tako što se volanom izvlači jedna ta polica, da kažemo jedan regal, i time ćemo dobiti 50% slobodnog smeštenog kapaciteta. Dakle, mi smo takođe, kao i većina naših kolega, ako ne i svi, arhivi u Srbiji, prosto svi smo u istom problemu, nemamo dovoljno smeštenih kapaciteta, i ovo je jedan od načina da ono što imamo, dakle onaj prostor koji imamo i kojim raspolažemo sada, iskoristimo maksimalno, tako što ćemo te neke naše stare police zameniti tim pokretnim regalima koji se otvaraju na volan. Tako da, eto, zbog toga je i podržan taj naš projekat i ocenjen sa vrlo visokom ocenom na samom konkursu, zato što je to pre svega zaštita arhivske građe i smeštaj arhivske građe u pitanju. Evo da kažemo, na ovaj konkurs ministarstvo pristiglo je 73 prijeve, odobreno je 57 i svakako je vrlo značajno, s obzirom da ste, evo, rekli ste da ste dobili te najviše ocene za sam projekat. Kada očekujete da sredstva zapravo i legnu na račun i kada očekujete zapravo konkretizaciju ovog projekta? Dakle, rok je kraj godine. Naravno, ja se nadam da ćemo mi ranije uspeti. Pre svega, prvi korek je prolazak kroz papirologiju, dakle, a onda krećemo u realizaciju, tako da, eto, otprilike možda od jeseni, pri nama je jako veliki posao, dakle, jako veliki posao skloniti, dakle, svu tu građu koja je, naravno, sređena i popakovana određenim redom, postaviti police, nove police i vratiti, dakle, to je jako veliki posao za nas. Tako da mi ćemo možda više vremena posvetiti samim pripremama ovog posla nego samoj realizaciji, dakle, postavljanja i montiranja tih regala. Evo, ja sam u samoj najavi rekla da ste vi konkurisali za različite projekte. Šta još očekujete, koje rezultate kojih konkursa? Kao što ste rekli, mi smo kod Ministarstva pravde takođe konkurisali i kod njih, pošto oni takođe raspoložu značajnim sumama. Takođe smo tražili regale, budući da je naš depo dosta veliki i zaista nam trebaju, prosto velika cifra nam je neophodna da bismo makar jedan deo, tako smo i zamislili da ćemo onako deo po deo zamenjivati, budući da su to dosta onako značajna sredstva u pitanju. Osim toga, kod Ministarstva kulture i informisanja konkurisali smo i sa projektom vezano za digitalizaciju arhivske građe i tražili još neku dodatnu opremu, tako da naravno mi se nadamo pozitivnim vestima i dobrim rezultatima. I sada, naravno, da li će biti odobreno, sačekat ćemo da vidimo. Svakako, kada budu pristigli rezultati, naravno, i mi ćemo obavestiti naše gledaoce. Svakako, to je dobra vest za arhiv. A čini mi se, evo, nekako pratim dugi niz godina dešavanje u arhivu, posljednjih godina mnogo šta se dešava u arhivu. Organizujete i brojne izložbe i kod vas u arhiv dolaze i jako velike posete
imati značajne posete. Evo, nedavno ste imali, pre nego što se vratimo na lokal, posetu predstavnika Državnog arhiva. Koliko je za vas značajna jedna takva poseta? Imali smo posetu, dakle, delegacije Državnog arhiva koju je predvodio direktor gospodin Miroslav Perišić. Pa ovo je možda najveća potvrda, dakle, za naš kolektiv. Najveća potvrda svega onoga što smo mi radili ovih proteklih godina. I kada prosto neko ko vodi Državni arhiv, ni jednu zamerku prosto nismo ovaj, na naš račun čuli. Dakle, zaista smo dobili veliki broj pohvala. Naravno, direktor sa svojim saradnicima obišao je čitav arhiv, naročito su se osvrnuli na sam smeštaj arhivske građe i tako dalje. Zaista smo kod njih videli i oni su to prosto nama i potvrdili, iskazali veliko poštovanje, veliku zahvalnost kako obavljamo posao, kako se odnosimo i prema samoj arhivskoj građi, tako da, evo, kažem, jako je bila lepa atmosfera i tog dana i nakon toga. To je možda, zasigurno hoću reći, najveća potvrda koju je kolektiv arhiva Veroslav Ljašević mogao da dobije, eto, da nas poseti tako važna delegacija iz Državnog arhiva. Ali, evo, kao što sam rekla, kada je lokal u pitanju, imate posete učenika osnovnih i srednjih škola, pa što zapravo znači za decu, a što zapravo znači za vas jedna takva poseta učenika osnovaca, predškolaca, srednjoškolaca? Upoznavanje sa nečim novim. Njima je to upoznavanje sa nečim novim. Jeste. Pre svega mlađim, da kažem, generacijama, jako je teško objasniti šta je to dokument, šta je to arhivska građa, šta je to arhiv. Trudimo se na razne prosto načine da, naročito mlađe uzraste, uvedemo pre svega u arhiv, da provedu neko vreme, da im tu bude prijatno, da osmislimo neke radionice, da, eto, prosto znaju da je to njihov arhiv, prosto, da je to njihovo kulturno nasleđe i da su vrata našeg arhiva svima otvorena i njima uvek da mogu da dođu i da koriste našu čitaonicu i da istražuju i tako dalje. Tako da ćemo i buduće, opet smo osmislili neke interesantne projekte, naročito za najmlađe, kroz bojanke, kroz slagalice, kako bismo im približili neku temu sa jedne strane. Trenutno je aktuelna Palanka na Carigradskom drumu, a sa druge strane je prosto sam boravak u arhivu. Mislim da će onako prosto ostati i u nekom sećanju i da znaju da tu uvek mogu da dođu. Evo, bilo je dosta dešavanja u prethodnom periodu, par meseci. Na što ste posebno ponosni? Evo, ove godine smo počeli sa pričom o gimnaziji. Nastavili smo sa Carigradskim drumom, to je Palanka na Carigradskom drumu. Oba događaja su bila vrlo posjećena. Naša publika prosto je uvek tu i uz nas i gaje jedno oduševljenje za arhiv. Nastavit ćemo i dalje, nadam se na jesen još jednu novu temu da iznesemo sa opet nekim značajnim gostima koji bi došli da iskomentarišu tu temu, da podrže i autora i arhiv i da eto, bude jedno prijatno veče za našu publiku. S obzirom na to da je arhive nekako vezano za tri opštine, Smederevsku Palanku, Veliku Planu i Žabari, evo, poslednje vreme pratimo dešavanje u Smederevskoj Palanci, ono što se dešava u našem gradu, ali evo, ono što ste mi rekli, u narednom periodu malo ćete više posvetiti pažnje i opštine Velika Plana, s obzirom da arhivska građa stiže i... Tako je, mi pokrivamo i opštinu Velika Plana, njihovo građe se nalazi kod nas. Nadam se da ćemo tokom ove godine ponovo ostvariti saradnju, pre svega sa Kulturnim centrom Velike Plane. Već smo imali lepu saradnju sa njima i jednu temu, kako da kažem, obraditi vezano i za Veliku Planu i napraviti neku promociju i kod njih. Tako da imamo dosta toga u planu. Obaveštavat ćemo naravno našu publiku, evo već za maj mesec imat ćemo sigurno makar jednu šetnju Carigradskim drumom, tako da nadam se da ćemo uspjeti da realizujemo sve što smo zamislili ove godine. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom? Odlična i nadamo se da ćemo i dalje imati dobru saradnju i podršku, pre svega u finansijskom smislu i svakom drugom, naravno.